Krenuli smo za Niš. Evo nas na autoputu. Ludilo, Norbert je već počeo da pije. Ej, bit će super, šta si rekao u prošlom videu 10 puta. Ozbiljna priča će biti, ozbiljna priča. Nas u Beogradu. Bukvalno prolazimo, eno tamo, ako vidite, Beograd na vodi. Hiljade i hiljade stanova, pranje para, ludilo. Strašno. Polako, treba da razmišljaš malo o tome da treba da zaustaviš bend, da se ne ostariš kao Bora Čorba ili tako nekako, znaš, da ne budeš ovaj taj... Atomsko sklonište, ne budeš kao matori roker. Zato što nisi svoju sudbinu završio, nisi umro mlad kao pravi industrijalac. S obzirom da nijedan industrijalac još nije umro mlad, sem Fat Gadgeta, jebi ga. A da, to je bio granč, to je druga struja. Sam. Da, to je druga struja, to pomešao si sa svjetlom, jebi ga. Da, nešto malo slično. Ala bok te, gde smo mi, tri lepe, eno ga Bora tamo, evo da vidite kako Norbert piški, eno ga Metalac, eno ga tamo, tamo je, a? Ima lepo toj toj na svakih 50 metara, ali ne, heavy metal mora da ostane živ. Katastrofa, stigli smo u Niš, a sada nešto da se pojede. Nisam ja tu nigde nikom s kim... Čekajući roštinje. Treba da dobijem... Ja odlom njihno praksu neku tekstilnu industriju. Pa to je to. Da, tekstilna industrija Niš. Ne, ja mislim da tu je bio. Evo, totalno industrial prostor. Nema zajebancije. Mi samo sviramo po takvim klubovima koje imaju isključivo raspadnute socijalističke građevine. Edao, edao. Čač. Jugošped pa ovo. Evo nas u klubu. Vrati mi slavim. A ovo je druga, ovo je novi model. E, to je novi model. Ovo je novi model, aj, seremo u kaltu. Aj, ajde, pozdravite onu mlađu kameru. Možda se sremo kaltu, ovo si skinuo sa svega. Ja volim kaltu, dva put sam bio. Šta si radio, šta si radio? Dva put sam bio na kaltu. Šta si radio? Nisam preseku. Znači, koji je ovo put da gledam od reda, da ti gledaš od reda poživo? Drugi put. Drugi put? Tako i, je. Jesi naučio tekstove? Pa, nisam baš nešto, ali... Ali? Da li si trudio? Ali zbog posla, zbog obaveza, tako da ću da se potrudim. Ako budem zao, ako ne znam, drugi put. Dobro, znači, treća sreća. Tako. Da. Dread up!
naš glavi kamer. Evo nas sa Peđom, kultnim, koji izbacio novi singl. Smrt svetu. Smrt svetu se zove, katastrofa. Šta ima? Evo ga. Super. Tyson. Tyson. A ima tople vode sad? Poznam. Mislim da nema. Tu. Zara. I evo nas u novoj epizodi emisije o pecanju sa Borom. Sad će Bora da vam kaže najzanimljivije stvari vezane za pecanje. Bora, reci nešto za pecanje. Nije nam fanbase, ovaj, kako bih rekao, verovatno zainteresovan za, za ribolovačke priče. Na kraju ćeš me ostaviti. Ej, to bi i blesa.